Zbog principa na kojima se zasniva organska proizvodnja, ograničenosti izbora i načina delovanja dozvoljenih pesticida u borbi protiv čađave pegavosti lista i krastavosti plodova jabuke treba krenuti od preventivnih mera. Jabučnjak mora biti podignut na odgovarajućem lokalitetu i zato treba birati terene gde nema zadržavanja vazdušnih masa, gde je provetravanje dobro što će značajno olakšati zaštitu od bolesti i štetočina. Zemlješte u organskoj proizvodnji mora biti dobro kvaliteta sa odgovarajućim sadržajem organske materije i što povoljnijih fizičkih i hemijskih osobina, što omogućava pravilan rast i razvoj i odgovarajuću bujnost stabala jabuke. Rezidba je takođe veoma važna u kontroli ove bolesti jer se uspostavlja ravnoteža između vegetativnog porasta i rodnosti, a teži se kao uspostavljanju poželjne umerene bujnosti voćke. Razmak sadnje za savremene guste zasade jabuke u organskoj proizvodnji treba da je nešto veći u odnosu na konvencionalne i integralne zasade radi olakšane zaštite. Što se tiče sortimenta u organskoj proizvodnji jabuke preporučuje se sadnja tolerantnih sorti, Sorte Topaz, Red Topaz i Santana predstavljaju potencijalno dobre sorte za organsku proizvodnju jer poseduju genotpornosti a takođe imaju dobru sposobnost čuvanja i kvalitet. Za razliku od konvencionalne i integralne proizvodnje, u organskoj proizvodnji voća nije dozvoljena upotreba sintetičkih hemijskih sredstava. Osnovna tehnologija suzbijanja čađave, pegavosti lista i krastavosti plodova jabuke u organskoj proizvodnji zasniva se na upotrebi fungicida na bazi bakra, sumpora i krečnog sumpora. Bakarni i sumporni preparati deluju preventivno i često je potreban veliki broj tretiranja tokom vegetacije, što je u suprotnosti sa principima organske poljoprivrede. Pojava rođaste prevlake izazvane je primjenom bakra je veliki problem u organskoj proizvodnji jabuke. Jedan od načina smanjenja pojave rođaste prevlake je zamena bakra drugim materijalima, kao što su sumpor, kalcijum, polisulfid ili kalium bikarbonat. Za razliku od bakra i sumpora koji deluju samo preventivno u suzbijanju ove bolesti, dobro se pokazao i kalcijum polisulfid koji ima i kurativno dejstvo. Kao zamena bakra i sumpora u organskoj proizvodnji u suzbijanju čađave pegavosti lista i krastavosti plodova, veoma se dobro pokazao kalium bikarbonat.